Ajde da kažete mi šta mislite vi ovom. Šta da ti kažem? Ja ne znam, nemam reći šta da kažem. Ovo je ludurije, pošteno da ti kažem. Jedan dan uzimaju, drugi dan ne uzimaju, a uopšte nije bolest nađena kod ove svinje naše. Što su to radili? Čija je, ko je to? I šta će sad sve će da vam uzim? Sve uzimaju. Oni će ove vode da ubiju, šta li? Pa ne, ne znam. Aj molim vas sad izađite da mi završi postupak i snima. Dobro, ja sam nije moćao. Evo samo da snim, moće. Može snimiti. Da, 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 hvala. Ovo niš hvala mi vrati. Dobro. Samo da završi čovjek da mi kaže do kraja. Ali neka vam priča napolju, to bolje. Ajde, okej, okay. Dobro. Reći ću vam možda sve. A šta je ove male prasiće? Koliko ih ima? 10. A ova koliko ima? Koja? Ova. Koliko je teška? Ajde, ajde napolje, molim vas. Pričajte slobodno čovjeku napolje. Ovo je teška, sigurno blizu 400 kila. Koliko je vremena imate? Sad treba se... Dobro, dobro. Treba da raspiti.